Poštovani gledalci, na pravom ste mestu, zato što upravo počinje još jedna emisija vašeg najdražeg porodičnog kviza TV Slagalice, tačnije 47. emisija u 92. ciklusu i večeras je vreme da upoznate naš poslednji četvrtfinalni par. Oni su Marko Lojpur na poziciji plavog takmičara. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste, Marko? Odlično. Jeste spremni za četvrtfinale? Jesam. U pretakmičenju ste bili zaista odlični, hoće li se to i sada nastaviti? Ja se nadam. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala. Vi ste naš plavi takmičar, a njegov protivnik u četvrtfinalu je Slobodan Veličković. Dobroveče i vama. Dobroveče. Kako ste, Slobodane? Dobro. Jeste se vi spremili za četvrtfinale? Jesam. Pretpostavljam, imate mnogo navijača. Imam, da. Roditelji, devojka, prijatelji, familija, ceo klan. I nikako ih ne smete razočarati. Ali i nećete samim tim što ste došli do četvrtfinala, jel tako? Nadam se, da. Ja vam želim mnogo sreće. Vi ste naš crveni takmičar večeras. Izvolite. To je naš poslednji četvrtfinalni par, a oni počinju takmičenje igrom slagalice. Slovo prvi u ovoj igri bira Marko. Izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. N, O, P. Stop, stop, stop. I, R, A. Stop, stop, stop. T, V, A. Stop, stop, stop. K, I, D. Vreme. Vreme nam je isteklo. Marko kaže? 9. Slobodane, vi? 9. U redu, ali da čujemo Marka? Opravdati. Opravdati? Vaša? Podrivati. Dobro. A naša ima 11. Kidnapovati. Da vidimo hoće li sada neko u drugom delu igre biti bolji. Prvo da vidimo, naravno, slova. Slobodane? Stop. Slova su L. Stop. S. Stop. V. Stop. C. Stop. E. Stop. T. Stop. N. Stop. O. Stop. R. Stop. P. Stop. I. Stop. S. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko će imati dužu reč. Slobodane? 6. Šta vi kažete, Marko? 5. Dobro, da čujemo Slobodana. Opisne. Opisne, vaša? Cvetno. 6. Da vidimo našu reč. Ima 11 slova i to je reč iscrpljenost. Počinjemo drugu igru, igru Moj broj, i to upravo brojevima koje vi birate, Marko. Izvolite. Stop. Stop. 935 tražimo, možete se poslužiti ovim brojevima. Stop. 6. Stop. 2. Stop. Stop. 4. 6. Stop. 15. Stop. I 25. Vreme. Thank you.
Nemamo više vremena da vidimo da li su naše četvrt finalisti došli do tačnog broja. Marko? 926. Slobodane, vi? 934. Izvolite, Slobodane. 6 puta 6 puta 25 plus 2 puta 15 plus 4. Da vidimo vaš rezultat. To je to, vi dobijete 10 poena. Mi smo do tačnog broja došli na ovaj način. 25 puta u zagradi 6 puta 6 plus 2 minus 15. Evo i drugog dela igre, da vidimo sada koje brojeve bira Slobodan. Izvolite. Stop. Stop. Broj koji sada tražimo je 267. Stop. Možete računati uz pomoć Stop. Ovih brojeva. Stop. 4. Stop. 4. Stop. 3. Stop. 4. Stop. 20. Stop. I 100. Vreme. Vreme je isteklo, da vidimo imamo li sada tačan broj. Slobodane, ja. Imate. Marko? 280. Dakle, Slobodan ima 267, a Marko ima 280. Da čujemo vas, Slobodane. 100 plus, otvorena zagrada, 4 plus 4, zatvorena zagrada, puta 20, plus 3, plus 4. Da vidimo. To je to, još 10 poena za vas, a mi smo računali na isti način. Naši takmičari pogađaju skriveni poem uz pomoć naših koraka. Prvi je za danas za vas, Marko, odmah. I glasi, ima dugačak vrat. Marko? Žiraf. Ne, Slobodane. Dalje. Idemo na drugi. U Evropu su je najpre doneli mavari. Šta kaže Marko? Dalje. Slobodane, vi? Dalje. Evo treći. Točak ne može bez nje. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Evo četvrtog. Ima svoj hvat. Izvolite. Gitar. Tako je, taj poen smo tražili. Preostali koraci u ovoj igri su. Ima pragove, može biti klasična, može biti električna, akustična i havajska. Slobodane, tu je skriveni poem i za vas. Evo prvog koraka. Figurativno može biti zlatni. Izvolite. Zub. Ne već. Glas. Ne. Idemo dalje. Obično ima vrata. Slobodan kaže. Prolaz. Ne, Marko, vi. Dalje. Evo trećeg. Ako mu se prvo slovo zameni strujnim suglasnikom, dobija se alijansa. Slobodane? Dalje. Marko kaže? Dalje. Evo narednog koraka. Imao ga je i Michael Faraday. Izvolite. Kavez. Kavez, tako je. Taj poen smo tražili. Ovo su ostali koraci. Poneki je namenjen pilićima, može se videti u zoološkim vrtovima i posljednji korak glasi, to je zatvoreni prostor u kome se drže ptice. A sada naša četvrta igra, igra skočko. Počinjemo od vas. Dva skočka, dva trefa. Da vidimo. Dva pogođene, jedan nije na mestu. Skočko, pik, pik, skočko. Ništa. Herc, tref, tref, herc.
Dva pogođene, jedan nije na mestu. Karo tref, karo tref. To je to. Bravo, Marko. Sada je red na vas. Izvolite, vaša prva kombinacija je... Karo, karo, tref, tref. Jedan pogođen nije na mestu. Tref i tri srca. Tri pogođene, odlično. Tref, srce, srce, skočko. Da vidim. Svi su tu ne na mestima. Tref, srce, skočko, srce. Da li je ovo naša kombinacija? Ne. Tref, skočko, srce, srce. To je to. I vi osvajate poene u igri Skočko, Slobodane. Došli smo do naše pete igre, igre znanja. Razlika je svega jedan tačan odgovor, odnosno 10 poena. Da vidimo hoće li se nešto promeniti u rezultatu. Idemo na prvo pitanje. Bosančica je varijanta ćirilice, glagoljice ili latinice? Šta kaže Slobodan? Glagoljice. Ne već? Ćirilice. Ćirilice je tačno. Idemo dalje. Ko je komponovao operu Aida? Šta kaže Marko? Giuseppe Verdi. Tačno, idemo na pitanje broj 3. Koji ruski fizičar je otac kosmonautike? Izvolite. Čapek. Konstantin Ciolkovski je tačno odgovor. Idemo na četvrtu. Santrač je deo konjske opreme, vrsta ograda ili bure za rakiju? Tačan odgovor je vrsta ograde. Evo naredno pitanje. Anolis je vrsta jednog gmizavca kojeg... To je vrsta guštera. Idemo dalje. Brazil, Rusija, Indija, Kina i još koja zemlja je članica asocijacije BRICS? Tačan odgovor je Južnoafrička republika. Pitanje broj 7. Čiji je hrt u naslovu pripovetke Milorada Pavića? Ovo zna Slobodan. Ruski. Tačno. Evo osmog. Ko je režirao film Sunčanica? Tačan odgovor je Nikita Mihalkov. Pretposlednje pitanje za danas glasi. Koja prestonica se nalazi na Malajskom poluostrvu? Slobodane? Kuala Lumpur. Tako je. Evo posljednje pitanje u ovoj igri za danas. U kom borilačkom sportu je Milica Mandić osvojila zlatnu medalju na olimpijskim igrama u Londonu 2012. godine? Brži bio... Taekwondo. Tako je. Razlika je i dalje svega 10 poena. Da vidimo da li će doći do nekog preokreta u našoj posljednjoj igri, igri asocijacija. Izvolite, Marko. G4. G4, komisija. Dalje. Šta kaže Slobodan? G3. Prijava. Prijava, komisija. Dalje. G1. G1, otvoren. Od G je konkurs. Tako je. A konačno možda... Dalje. Izvolite vi. A3. A3, bogat. Slobodane? Dalje. Ko je vaše? A1. Jesen. Konačno, kandidat? Nije. Slobodan bira. A2. Plod. Jesen, plod, bogat. Prinos. Ne. A4. Srodstvo. Voda, rod. Tako je. Rod, konkurs. Konačno možda? Broj, konačno. Ne. Bira Slobodan. Ne. V3. V3, neznani. Pod V, junak. Tako je. Junak, konkurs, rod. Znate li vi konačno? Pobednik. Ne. Idemo dalje. B1. Sport. Pod B, pobednik. Nije. Slobodane. B2. Usamljena srca. Pod B, klub. Tako je. Rod, klub, junak, konkurs. Da probamo konačno. Ili dalje? Dalje. Šta kaže Marko? Dalje. Slobodane? Dalje. Junak, konkurs, rod, klub,
Dalje. Marko kaže odmah dalje. Slobodane, vi? Dalje. Marko, da probate? Dalje. Slobodan, još jednom? Dalje. Dobro. Konačno rešenje ove asocijacije je književni. Književni rod, književni klub, književni junak i književni konkurs. Evo i druge, ujedno i poslednje asocijacije za danas. Počinjete vi, Slobodane. A3. A3 stanari. Od A zgrada. Ne, birate vi. A4. Republika. Dalje. Ko je vaše? A2. Grad. Slobodane. Četvrt. Ne. A1. Poslanik. Pod A, narodni. Ne. Ko je vaše? B3. B3 hitna. B pomoć. Nije. Marko. B1. Majstor. Pod A, skupština. Tako je, skupština. B, konačno, dalje. Konačno, parlament. Ne. Birate vi? B2. Sitna. Majstor, sitna, hitna. B, popravka. Tako je. Skupština, popravka, konačno. Ili dalje? Dalje. G4. Ulica. Dalje. Slobodane? G3. Uloga. Pod G, glavna. Jeste, glavna, popravka, skupština. Hoćete da probate konačno ili možemo dalje? Sednica. Ne. V1. V1, tablice. Pod V, registracija. Nije. Birate vi. V2. Nuklearna. Pod V, proba. Tako je. A konačno? Skupština, popravka, proba, glavna. Šta kažete? Izmena. Ne. Generalna, konačno. Generalna. Odlično, Marko. Konačno rešenje, generalna. Generalna skupština, generalna popravka i generalna, odnosno glavna proba. Naši takmičari su bili odlični danas da vidimo ko je bio za mrvicu bolji. 96 poena je danas osvojio Marko, dok je Slobodan osvojio 94 poena. Svim našim četvrtfinalistima Vulkan izdavaštvo daruje divne poklone, ali nije još vreme za poklone. Imate još jedan susret. Marko, kako je bilo danas? Danas katastrofa. Zašto? Pa podbacio sam u prve dve igre ove koje sam do sada dobro rešavao. To je to. Ništa, imate sutra da se popravite. Niste bili loši, nemojte biti tako strogi prema sebi. Mora. A, morate, onda dobro. Slobodane, šta vi kažete? Pa, nadam se da će biti bolje. Dobro, dakle, ono što jeste zanimljivo je ta neizvesnost, jer je svega 2 poena razlike. Dakle, kao da ste na nuli, igrate sutra kao prvu. Nama koji gledamo sa strane, to zanimljivo, kako je vama, to ne znam. Pa meni je kao -2. Pretpostavljam. Obojici želim mnogo sreće. Hvala. Poštovani gledalci, pretpostavljam da navijate sigurno za jednog od ove dvojice naših odličnih takmičara, a samo će jedan otići u polufinale i to u sutrašnjoj emisiji. Vidimo se, prijatno!